ovoj divnoj okolini Marko Krajić sedeo na ovoj ovdje stolici, tako zovu ljudi iz Valjeva ogradu, znači ovo je stolica, i on je prao noge u Kolubari. Kolubara je onaj kanal onda sa Žabokrečinom. Šta se ovdje desilo tačno? Ajde, bez mojih pretjerivanja, i snima je onaj lep pogled, snima iz Google. Kao što je naravno Vuk rekao, ovdje je Marko Krajić prao noge u Kolubari. Znači, Marko Krajić je prao noge u Kolubari. U Resavi. U Resavi, da, po Vukovoj verziji u Resavi, a možete snimiti i jako lep pogled na Valjevo. Ne, lep pogled. Samo je Pazi, on se kreće brzinom svetlosti vuče. Nećeš znati šta te snašlo kad Vuk krene na tebe. Pa vuče, idiote! Znači, daj mi kuće, žedan sam, čega mi. Uzet ću bućne vode, Ana Marija, samo buć. Znači da pljune na njega. Ćao, sluzavi! Da sam nekog drugog poljubila, a ti nisi ništa. Došli u Tešnjar, ovo je znači jedna od najstarijih četvrti u Valjevu. I u Srbiji. I u Srbiji. Pa ne, ovdje je bilo za vreme, mislim za vreme Turaka je napravljeno ovo četvrti, zato se tako izgleda autentično. Daljinicu boljelila, ja sam dušo oblačila, kad sam išla da ga ljubim, da ga ljubim. Sad smo prošli pored gimnazije, sad smo idemo do šetališta, popili smo vodu na Česnici i sad smo se okrepili. Tamo Dom kulture. Gdje? Pomozi mi. Pa lupaš, tamo je. Tamo imamo novogodišnje ukrase, jer je svaki dan u Valjevu badnje. Sa leve strane, dragi gledalci, slušalci, možete primetiti Čačansku banku koja se nalazi u sred centra Valjeva. Toliko je cool da ja dižem pare. Ajde, Ana Marija, polje. A ne postoji Valjevska banka. To je minut. A gdje ideš? U Gonzales. Ali možeš poslije. Pa, Ajde, posle da govorimo, ćemo stati mnogo gruče. Sad smo izašli sa teritorije Valjeva da bi jeli u Birtio kafani, gostionici, deluxe restoran. Kod Bora. Kod ne znam koga. Eno tamo tabla gdje smo prošli, izašli iz Valjeva. Idemo u baštu, bit će valjda okej, jedemo kao Goranovi sinovi i tako. Kristina, završnica, utisci. Da su čuli iz Čuende.